Мене згурять від 8 місяців. Згорить. То забажає, як дорогі, це мені много драго, що ти боє. І до увидиш, коли вредиш і так далі. Коко мене буде боле, коли учи чуєм, що все каже, Боже, все чує. Воно, коли погнав, з ким сам бив. Обесив би се. Ох, коке речі. Ох, що я... Ono. Ja sam čuo samo za kurvo. To je ništa. To je blago. To je bio kompliment. Na osnovu drugih reči. Nisi. Kako? Kako nisi želeo da sam zavolao? Zavisi verište. Nije nešto razmišljam. I ja tu nešto da ja kukam, da ja da mršu u matri. Gdje je gospod? A kad pogledaš to jeste tako? E to sam nekako drveta, rekao da opusiš sebe, da se 7 dana spavaš s nekim i zbog ništa. Zbog ništa? To sam ja bio rekao tako. Rekao sam, ajde sad da to cveta, da se ni ne svađaju. Nego je Filip sam jučer rekao. I tebi što je rekao, pušio, rekao sam da ste imali taj mini dijalog. Njegov pijeni. Dijalog, rekao sam mi drago da ste bar popričali da i da je Filipu i žao, stvarno, on za njemu uvek žao, uvek se iscrpo sve mu živo, da mu posle žao. Meni to ne interesuje. Pa i ne treba da ti interesuje, ali meni je drago da je njemu žao. I ovaj, i rekla sam da, ne znam pa što da kažem. Da, i van tebe, i van crnog slova i svega toga da ima opet odnos loš. Kapiraš, zbog toga sam se ja s***o prošle godine. Brate, usiraš se sebi žutim, nije zbog čega. Nije zbog čega, eto, nemoj da je izgubio nekog ko me stvarno, brate, bio i veran i posvećen i... Ne znam da bi radio... Tomaš Uđerović kaže, izbor partnera. Ali vidiš, uvijek se ispostavi da ti koji prevare su loši. I da ti koji sjebu su loši. A da oni koji su povređeni su dobri. Kako to? Mislim, to jeste realno, ali kako to? Kako se baš uvijek tako namesti? Pa istina, bude... Tako kako treba. Karma je kutka. Vreme je najbolje pokazati svega. Kao da sam ja bila Nenadova karma, kao da je firma Dalila. Ali Dalila je mnogo brzo strefila, iskreno. Brate, dve nedelje su zajedno. Ma ne interesuje. Ruska je od života. Kako vi